dobio sam subvenciju za vulkanizersku radnju u Pirotu koji moj otac i moj deda drže. Prvi su u Pirotu koji smo krenuli. Tako da, posle nekoliko godina u inostranstvu, ja sam krenuo, odlučio sam se da vratim kući i da krenem iz početka i da bude to, da povećam nivo, da bude bolji kvalitet naše radnje. Tako da, hvala puno našoj državi koja pomaže mladim ljudima da počnu od početka i da krenu i da pokažu svoj talent na delu.